9 sati i 13 minuta pratiti jutarnji program televizije Valjevo Plus. Kao što sam i rekao, evo ispunjavamo ono što smo rekli. Ivan Filipović, direktor javnog preduzeća Vodovod Valjevo, sa nama gostima. Ivane, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, molio sam še. Evo, prva dva meseca, rekao bih, ove godine što se mnogo niste angažovali, odnosno vaše preduzeće, iz prostog razloga što sve vremenske okolnosti baš nisu išle na ruku, a inače ne idu na ruku u to doba, ali evo, pretpostavljam da je sada nešto stabilnije i da može da se radi. Ali ajde da krenemo početka, koliko je za vas opredeljeno kada je ovo javno preduzeće u pitanju novca iz gradskog budžeta više manje u odnosu na prethodne godine, to dovoljno ili nije dovoljno da se obavi sve ono što je planirano? Ovako. Imali smo tu sreću da smo godinu završili bukvalno 31. decembra. Znači, bili su baš povoljni vremenski uslovi. Kad kažem godinu, mislim na građevinske radove, na izgradnju vodovodne mreže. Tada smo radili vodovodnu mrežu u Žabarima i bukvalno do kraja godine smo mogli da radimo. Nakon toga, standardno, mislim, dolazi do ovog perioda kada građevinska sezona je nešto slabije ide dok se ne stvore povoljni vremenski uslovi. Mi smo krenuli sada u izgradnju i rekonstrukciju vodovodne mreže. Trenutno radimo rekonstrukciju vodovodne mreže u Vukovarskoj ulici i izgradnju vodovodne mreže Beomužević-Pričević. To smo krenuli ove nedelje. Nadamo se da će nas vreme poslužiti. Što se tiče sredstava koje su opredeljena za ovu godinu, opredeljena su isto kao i prošle godine značajna sredstva, znači za rekonstrukciju vodovodne mreže 32 miliona i 900 hiljada dinara. Mogu da nabrojim neke ulice koje ćemo raditi. Radit ćemo Kalemegdansku ulicu, jedan krak koji prošle godine nismo završili, ulicu Lazara Lazarevića 6, Ličku, Grmečku, Zlatiborsku, Vukovarsku, kao što sam pomenuo. U drugoj polovini godine Jezersku i Zemunsku ulicu, tako da pored ove izgradnje vodovodne mreže u Beomužević. Jeste, Pričević-Beomužević, takođe nastavljamo i izgradnju vodovodne mreže u Žabarima, gde smo skoro pri kraju tih radova, znači to su neki planovi za ovu godinu. Dobro. U svakom slučaju, dakle, kada se radi izgradnja vodovodne mreže, dakle, pomenuli ste Pričević, Beomužević, pomenuli ste Žabare, to je, dakle, i povećan broj korisnika. Tako je. Dobro. U kojoj dužini je se radi postavljanje mreže, a u kojoj izgradnja mreže, u kojoj rekonstrukcija, ali imate li taj podatak? Što se tiče Žabara, to je skoro nekih 8 kilometara vodovodne, gradske vodovne, mislim, kad kažem gradske vodovne mreže, to će biti faktički gradska vodovna mreža, znači neće se koristiti njihov taj seoski vodovod. Beomužević-Pričević je nekih kilometar i po za sad, ali u planu je da se nastavi skroz dole, da se spusti do samog centra sela. Koja je dinamika radova? Pa plan je da završimo narednih 15 dana, da završimo ovo što je predviđeno za sredstvima opredeljeno za Pričević. Narednih 15 dana da završimo taj posao. Takođe, što se tiče rekonstrukcije vodovodne mreže za Vukovarsku ulicu, nekih 500 metara je predviđeno da se rekonstruiše. Nakon završetka tih radova, grad Valjevo će, to je odeljenje za infrastrukturu, će izvršiti asfaltiranje te ulice. Da li se to samo odnosi na Vukovarsku ulicu ili se odnosi na ostale ulice? Dakle, kad vi završete vaše poslove, da se uđe u, da kažemo, adaptaciju ili kako se kaže. Uglavnom pravimo planove tamo gde imamo probleme i gde je grad bi planirao da radi rehabilitaciju ili adaptaciju tog dela ulice, da tu zamenimo i vodovodnu mrežu. Znam da je svojevremeno kada se postavljala vodovodna mreža u ulici Jakovane Nadovića, da je tu došlo do prekida struje prilikom iskopavanja kanala. Građevinske mašine su, dakle, pokidale određen električni vod i tada smo zapravo i videli šta znači kada ne postoji katastar, podzemni katastar, recimo električnih instalacija, da ljudi nisu znali gde i šta da radi. Kakva je situacija? Postoji tačan vodovod i katastar vodovodnih instalacija? I kada postoji, kod nas postoji ucrtana vodovodna mreža, imamo geografski informacijni sistem i kada postoji, uvek imate faktor, ljudski faktor, znači gde dođe, znači do prosto nekog
osusa koncentracije ili bilo čega i kidanja cevoda. Nama su otkinuli cevod prošle godine bar desetak puta sigurno, znači što na Divčibarama, što u Valju, gdje smo morali da radimo tu popravke bez da smo imali potrebu pre toga, tako da eto, dolazi do ljudski faktor je tu presudan. Dobro, kada ste pomenuli Divčibare, i kakvi su tamo planovi, ima li ih? Divčibare, koliko sam upoznat, radi se izgradnja vodovodne mreže, to je finansirano strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i koliko imam informacije, trenutno se radi izgradnja tu vodovodne mreže. Sad ne znam kad im je, koji im je rok za završetak radova, ali znam da aktivno radi sad trenutno. Bilo je problema na Pločama, dakle na Gracu, oko pumpi, još od poplava, je tako? Jest, da li se tu sada već sredilo to stanje? Tako je, ove godine šta su tu bili problemi? Tu je prevashodno bilo problem sa vodovodom, obzirom da uvećane račune za električnu energiju, nama je od tih poplava pumpna stanica Gradac u manuelnom radu. Šta to znači u manuelnom radu? Pa, znači, operator pušta gas i pumpe, sve zavisi, znači, nemamo komunikaciju sa pećinom i onda ne znamo tačno, znači, nego sve po potrebi, koliko je potrebno, znači, da se pale tri pumpe, četiri, nije, sve zavisi koliko je vode u tom trenutku neophodno da se napuni rezervoar na pećini. Tako da, opredelili smo 8 miliona dinara i dobili smo i izvođača, znači vezano za stavljanje pumpne stanice Gradac u automatski režim rada, firma Elektrovolt je dobila taj posao i nadamo se skoro u završetku pre same letne sezone da to bude ponovo, znači, u automatskom režimu, što će nama značajno smanjiti račune za električnu energiju. Da, ali recimo dobar deo Bačevaca, kad već pominjemo Gradac, da pominjemo i crpnu stanicu Prskavac, je li tako? Da. Dobar deo Bačevaca se upravo snabdeva s vodom sa te crpne stanice i to je velika visinska razlika, što zahtjeva dakle i enormnu potrošnju električne energije. Jeste. Vi ste nešto i po tom pitanju radili, ali... Jeste, mi smo imali pre problema, na Bačevcima smo imali problema kao najvišoj visinskoj tački, imali smo problema da usled, kad je letnji period i povećena potrošnja, prosto ne dolaze dovoljne količine do samih Bačevaca, mi smo zamenili, to jest dodali smo još dve pumpe koje rade sad u automatskom režimu i tu smo smanjili, pored toga što smo smanjili potrošnju električne energije, također smo poboljšali samo vodosnabdevanje, tako da prošle godine nije bio apsolutno nijedan problem na tom seoskom vodovodu, niti manjak vode. Smanjili ste potrošnju električne energije, ali električna energija u međuvremenu poskupila, tako da dođe sve doći na isto. Pa bolje što smo smanjili, da nismo smanjili, onda bi bilo još skuplje. Kako određujete prioritete kada treba da se radi rekonstrukcija mreža? Pa prioritete pre svega određujemo po broju havarija koje imamo na tom, znači koji broj intervencija imamo, gde su nam te neke neuralgične tačke i gde su problemi. Takođe, gde je star cevo, gde je azbest cementni, znači da se zameni, da se izvrši zamena i to je nešto što mi, kako mi određujemo. Svakako da je potreba za rekonstrukcijom vodovodne mreže značajno veća od onoga što mi uradimo u toku godine, ali grad je te poslove poverio Valjevskom vodovodu, tako da u principu kada bi trebalo bi to radi još dve, tri firme, bukvalno da se smanje i gubici na mreži i da mi prosto imamo ovoliki kadrovski i kapacitet što se tiče mehanizacije da možemo ovoliko da uradimo u jednoj građevinskoj sezoni. To je što se tiče i personalnog dela, i mašinskog parka, to je neki maksimum. Tako je. Dobro. Ajde da pomenemo i taj vozni park, odnosno mašinski park, zovite ga kako god hoćete. Znaju svi Valjevci gde su, ajde da kažemo, te neuralgične tačke kada se posle svake velike kiše napravi se jedno pravo malo jezero, to je recimo kod Parkića na Jadru, u ulici nije Majora Ilića, sad ne mogu da se tu, što je zapravo Dušanova ulica, tako? Na uglu Dušanova i Majora Ilića. Evo ovde na podvožnjaku u Mirka Obradovića, čim padne kiša, dakle, velike su, prava su jezera i nije baš zgodno proći automobilom tuda, ali u svakom slučaju nije prijatno ni pešacima. E sada, vi ste, dakle, odeljenje za infrastrukturu
infrastrukturu i građevinu i infrastrukturu, dakle određuje određene stvari koje treba raditi, ali vi ste ti koji izvodite tako, te radove. Nama je povereno održavanje slivnika i za te poslove je opredeljeno 10 miliona dinara na godišnjem nivou. Kako kažem, sad je neki početak sezone, trenutno radimo trenutno su najveći problemi, da se bolje izrazim sa tim, obzirom da je prošla zimska sezona, dosta ima rizla šljake, znači to izlačimo iz kišne kanalizacije, tako da ja se nadam da ćemo za mjesec dana izaći iz tog problema. Sad je, kažem, taj neki vrhunac i pik što se toga tiče. Imamo trenutno, trenutno imamo jednu cisternu u funkciji, obzirom da drugu čekamo na registraciju, prođe tehnički pregled, jedna nam je u kvaru. To je sve stara mehanizacija, najmlađe vozilo nam je 2006. godište, to je pre svega i skupo vozilo. Planirali smo za ovu godinu nabavku nove cisterne koja košta oko 350.000 eura je to vozilo, ali svakako pre te nabavke specijalnog vozila cisterne smo izvršili nabavku, to jest raspisali javnu nabavku za nabavku vozila kombi vozila cisterne koje će nam značajno olakšati posao, tako da ćemo moći da radimo te neke sitne intervencije po gradu, a ovu veliku cisternu da opredelimo da čisti slivnike, tako da će nam i to značiti kao neko rasterećenje. Eto, očekujem u narednih desetak dana da dobijemo to vozilo. Tako da nadam se da ćemo i tu poboljšati kvalitet naših usluga. I za kraj vaše gostovanja, bar danas naravno, kada smo se posljednji put vidjeli, pričali smo i o poskupljenju vode i tada je dakle bilo malo, objašnjavali ste u nekoliko navrata šta je to i za koliko je zapravo potrošnja vode poskupila, ali također su bile i dobre vesti, dakle rešeni su, ako tako mogu da kažem, određeni problemi sa velikim privrednim subjektima kao što je holding korporacija, odnosno holding kompanija Krušik, što se tiče tih dugovanja. Kakva je sada finansijska situacija kada je voda u pitanju i kako ide naplata? Naplata ide korektno, znači nije tu ništa sporno. Mi jesmo povećali cenu naših usluga tamo negde u julu mesecu, ali kako da vam kažem, znači da nismo naplatili ta neka stara potraživanja, mi bi opet bili gubitaši skoro 20 miliona, ovako ćemo završiti godinu sa 13,5 miliona, završili smo godinu sa 13,5 miliona u plusu, ta sredstva ćemo osnivaču 50% uplatiti na račun, a ostatak ćemo pokriti gubitke iz ranijih godina. Svakako kažem da nismo poboljšali naplatu i naplatili stara potraživanja, ne bi nam povećanje cena ništa apsolutno značilo. Značilo nam je da se prosto ne ugasimo, ali svakako moramo fokus i dalje da držimo na naplati potraživanja. Gospodine Filipoviću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Hvala vam.